U skladu sa strateškim ciljevima grada učešće na ovom skupu doprinosi jačanju međunarodne saradnje i privlačenju investicija što dugoročno donosi benefite za građane Novog Sada, rekao je gradonačni Đurić. Kako je naveo, za naš grad veoma su značajni infrastrukturni projekti koje radimo sa kineskim kompanijama, koje realizuje važne projekte u Novom Sadu, uključujući zgradnju novih mostova, železnice i autoputeva. Gradonačnik Novog Sada istakao i da će ovaj grad 2027. godine imati tri nova mosta, između ostalog i zahvaljujući izuzetno plodonosnoj saradnji sa kineskim kompanijama. On se tokom posete Kini sastao sa gradonačenikom Vusija Joa Jianjunom sa kojim je razgovarao o razvoju ekonomskih i trgovinskih odnosa posebno u kontekstu nedavno potpisanog sporazuma o slobodnoj trgovini između Srbije i Kine.